Dragi gledalci, Q-in po kanala, ovo je protest Narod protiv nasilja, koji je krenuo u 18 časova ispred Skupštine. Već je ogroman broj ljudi krenuo ka Gazeli, ali krenula je ispred njih i policija da spreči blokadu Gazele. Ogroman broj ljudi je izašao na ulice. I iz drugih gradova, što znači Vršac, Čačak, imaju svoje transparente, što znači da niko nije blokirao put, niko nije smetao da se ovaj protest, da su ljudi okupili na ovom protestu, što znači da vlasti odgovara. Znači i ovaj protest i onaj 26, trebamo odreći zbog vlasti, pištanje, zviždeke. Što znači da Vučić odgovara i ovaj protest i ovaj njegov koji će odšli kontra 26. Znači u svakoj državi jedan čovjek odlučuje o svemu, baš u svakoj, a naravno i u Srbiji. Što znači Vučić uvijek stoji iza protesta i iza kontra protesta. Da nije tako, redonosne službe bi vrlo lako sprečile ovo okupljanje. Ajde broj. Narod je zaista u ovom broju izašao. Rika ljudi, more ljudi je već otišlo, prošlo ka Gazeli. A pogledajte koliko još to. U ovakvom broju ukupljenje. Money for Yana.
My name is Nicholas. Ljudi, nećemo ostati, ajde da vešamo to na terazijama. Rekao, lepo sređe nogo. Nada je u narodu. Tajno ovoliko masovog izlaska naroda. Došla zima, a grejanja nema. Znači sve jedno je dosta kod kući ili u ulici. Evo malo dreke, pred vlade.
Sve je blokirano. Thank you.
strašnje brina. Ovaj video traje istorijskih Q 17 minuta. Toliko od Q Info kanala. Ja sam. Ja. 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 Ja.